Kaže da izgledaš još lepše nego sinoć. Hvala. She said thank you. I ja se slažem. Izgledaš fantastično. Hvala. Čekaj samo da vidiš kako ja igram. Ti si tako sladak. On je tako sladak. Tatjana, ti se sviđaš i meni i Filu. Da? Ti moraš da odobraš. Ja to znam. Phil, kad smo se upoznali, mi smo imali jako snažnu hemijsku konekciju. Ali ti, Stuart, i ti mi se mnogo dopadaš. Ti si tako fin i divan i pravi muškarac. She said she's hot for me too. What? Tako da ste obojica jedan savršen muškarac, što znači da postoji samo jedna mogućnost.